Ajde, pa šta me pipkaš tu ko devojčica neka? Sinepe, si ti tuko nekad? Ne. Tužna komedija o odnosu oca i sina, koja će vas nasmijati i rasplakati u isto vreme. Čale će da ti kupi dobru trenerku? Samo džiberi nosa trenerike. Ine, u životu ili jašeš ili te drugi jaš. Nenad Jezdić, Branko Vidaković i Vasa Vraneš. Hvala ti, Hul. Šta si rekao? Vikend sa Ćaletom u bioskopima od 29. oktobra.